Dobar si. Dobar si. Žao mi opet. A? Opet mi je žao. Znaš, kad sam imaš tačno taj pogled, kad ti postane žao, kad prebaciš u tom momentu da te postane žao, imaš tačan pogled. Baš mi krivo. Bez vesi. I to je normalno. Šta da radim, neću da pustim da me usiravaju. Ni ne treba da pustiš, to vam posla. Mislim da je to negde ono što se sve vreme očekivalo, ne od tebe, nego generalno od svo troje. Što, nešto se očekivalo da se desi kao ajde što pre, nego da je ovo najiskrenija reakcija do sad. Nažalost. Ne znaš šta bi rekao, majke. Evo sad posljednje što imamo, ona njega ucenjuje da ne napravi tu šutku, on kaže ona... Znaš šta žao mi kad vidim da plače? Mislim, u suštini ja nisam nijednom uvredio, osim onoga što se dešava i što on izrekao. Pa, naravno, ali to su stvari koje nju povređuju. Dođeš ovde i mene da bi spustila, hvališ se kako si imala seks i stavila razvod braka. Šta radiš, snimar te kamera, ti imaš seks. Kako se vidjelo, još samo fali da nam je organ spadne. Šta to znači? Pritom hoćeš mene da povrediš. Pa, lijepo da ti spomenem šta si rekla. Nisam ja izmislio seksu, nisu ga imali, ona je rekla. Nisi, pa nije, ona je rekla danas, nego šta? Hoćeš još nekog tvog da iskaram. Pa kao? Znači, iskarao si nju, tvojim rečem, iskarao si nju, indirektno je tako uvredio, jest. Indirektno je uvredio. Znači, zivo nekako, i onda dođe ona, umjesto da kaže, alo, kad već imate svađe, alo, aj sad skloni se odavde, nećeš se svađati ovdje. Ona stala i sad si ti stala za lakat. Sani, ti stojiš, gledaš bivšeg muža s kojim si bila 5 godina i puštaš da kreće svađa. Stojala je tu, razumeš? A on je nju zagrlio da bi kao mene isprovocirao. Ne zato što njemu trebalo ono tu da bude ili bilo šta. A ona je trebala ili da se okrene da ode, ili da ga povuče. Znači, ti stojiš kao podrška gdje neko mene vređa. I joj krenem da vređa. Ja više! Kako ti možeš da radiš šta hoćeš, naravno tako i oni mogu da rade šta hoće, razumeš? Isto tako. Da li provokacija, da li... Pa nemoj plakati posle. Pa naravno, ne kažem da si tih 5 godina bila loša. Ja uvek kažem da je to mojih 5 godina najljepši koji su bili. Ti si rekla da je 5 godina vetar, promašaj, bla, bla, bla. Da, kapiram. Nisam ja rekao. Ti si ustrala brak i sve. Ne ja. Ja kad kažem, baš je susrećao, ne znaš, ja imam pravo posle ovoga što mi radim, imam pravo da kažem da je laka. Nemoš pravo ti da kao što hoćeš novom svetu. Ti si u roku od mjesec dana si mene lagala, pripremala sebi novi teren, i smuvala se s momkom, mene ostavila ja vamo trunu koliko blesa. Znaš i kažeš, zaljubila sam se i krene te u odnose. Da se tetoviraš i da pričaš o bebi. Ja ti kažem, ovo ja mislim da je najblaža verzija tvog bola i ono, ne šta bi joj sve rekao u smislu uvreda, da sad ti nju nazviš ovako onako, nego šta bi joj sve rekao da joj pokažeš koliko te je povredila. Meni je žao da je ali, bilo, pa to je ljubav, ali ja moram zato što da koristim njegove riječi, ja neću da govorim, ja nju volim i dalje mi je ona, naravno. Meni je sad žao zbog svega, Deni, neću da dopustim da me vređa niti on, iako vređa već koliko unazad, ona danas, konačno sam našla muškarčinu kao ti si pička, je li rekla danas to? Jeste. Non stop neko kanali me ona kao sve od snijenih para. Ko, pa šta ti imaš, 3 firme, ne kapiram? Šta si ti, multimilijarder, kaj ja šta? Razumeš? Da. Nema potrebe, evo pustim, sve pustim. Ubigo. Vašim rečima se koristim. Ništa drugo ja izmislim nisam. A da, i verujem da, sad jebi ga ne znam, ali ne znam koliko je iskrena u tome da je apsolutno ništa ne pogađa što ti kažeš, ali mislim da po svemu sudeći po ovoj reakciji nije isto, znaš, kaže je Filip Car povredi nju to zato što je ona zaljubljena, zato što ga voli, zavolela ga je i ostala, povredi to nju, ali, znaš, povredi je na način onako, ali nije isto kad ti kaže neko bez obzira koliko ona tebe ne voli u ovom momentu, ti si neko ko je njen muž bio 5 godina, razumeš, nije isto kad ti neko te reči koje su te jako povredile od momka sada ponovi tvoj muž sa kojim je bila 5 godina. Tako da, to je zato ova reakcija, razumiješ? Pritom mi stala danas kad je rekla kao da sam ja ispod pička zato što nisam govorio ovo što on radi, zato što ja nisam vukao da sedne ili bilo šta, kao, razumeš? Ne, ja tebe sa te strane razumem zato što, na primjer, ja mislim
da, da li je to bilo sprdnja ili zajebancija na početku i to ostalo, u to ne ulazim, ali mislim da ti si jednom momentu rekao na početku, ja nju znam kako diše, svaku njenu rečenicu, svaki njen pogled, ja znam kad ona trepne ili kad pomere ruku ovako ili ovako, šta ona misli. To si rekao ti na početku, još je bilo, nije bilo ovoliko ovako. I ovaj, i ako se, na primjer, ja neko ko je primetio promjenu u njoj, bukvalno za dan ili dva, promjenu u njenom ponašanju, i to čak ne prema Filipu, nego prema tebi. Da. I generalno promjenu prema tebi. Onda si ti to mnogo bolje verovatno primetio, evo izlazim. Onda si ti verovatno to mnogo bolje primetio iste sekunde kad se to desilo. Razumeš? Zato ja mislim da si ti znao i da si ti osjećao kad negde razum uključiš ovdje, koliko ti je ljubav dozvoljavala u tom momentu, da kad uključiš razum i staneš sam sa sobom i pomisliš, ma da, promenila se. E sad, zbog čega se promenila i tvoje neverovanje u to, to je sve do onoga iz ljubavi ogromne koju osjećaš prema njoj. I to je normalno. Koliko puta mi se desilo u životu da ne verujem u neku situaciju, jer mi je prosto kakav bre šok, nema šanse da se to dešava. A kamoli kad je voljena osoba u pitanju. E sad, da imaju ljudi očekivanja, ovi ovde, možda neki napolju, da ti sad, ne znam, si trebao ili ovako da postupiš ili onako. Svi smo mi pametni kad se nama ne dešava. I milion i jednu stvar ti, naprimo sad kad slušaš Miljanu i Zolu, a nisi u toj priči, nemaš pojma čemu, znaš, nema šta je osjećaj u ono. Ti bi sad objektivno mogao da sagledaš i da kažeš Zola tako, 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 Miljana tako, tako, tako. Razumeš, ili Sandra Đedoviću, nebitno. Dok neko nije u tvojoj koži. Svi smo mi pametni, šta bismo trebalo je, znaš, da ti ustaneš njoj, da kažeš njemu, da kažeš kako te nije sramota moja žena, kurac, balac. Da bi to svi uradili. A pritom imao si onaj moment kome sam ja svedočila, kažem, za ono kad si rekao ako se ima šta spasti. Što smo samo ona i ja čule kad si ti to rekao, ona se smrtno uvredila, jesna se uvredila. Meni je rekla da si ti čula, ja kažem čula sam. Jesam ja zaslužila da mi ovom kaže, sam ja zaslužila, stvarno se smrtno uvredila. Bar je tako izgledalo u tom momentu. Ajde da Bane puši.